Evo me. Dobroveče svima. Morala sam da se javim večeras. Želela sam sa vama da podelim nešto mnogo važno. Sačekat ću malo da se uključite. I dobroveče Biljana, Angel, Kaća. Dobroveče ljubavi moja. Dragana, Verica, Aleksandra. Dobroveče svima. Marina. Milena. Drago mi je da ste ovde večeras. Dobroveče. Ovo je opet jedan nenajavljeni live. Nešto što sam zaista želela da podelim sa vama. Zato što sam pod velikim utiskom i želim da i vi osetite delić te energije, da osetite možda poziv, da i vi na ovakav način počnete da radite na sebi. A radi se o jednoj jako važnoj temi, a to je večeras je počela radionica Ženski kod, radionica koja traje 7 nedelja i koja se bazira na čišćenju ženske loze našeg ženskog roda. I toliko se energije pokrenulo tokom ove radionice i pre nje. A zašto sam ja večeras htela sa vama to da podelim? Zato što pre 10, možda 15 godina sam poslednji put izgubila glas. Kada sam išla na zračenje i kada sam bila imala taj svoj karcinom glasnih žica 2003. godine, tada zaista nisam imala glas, nisam mogla da pričam. I to se možda za ovih 20 godina od tada dva put ponovilo, da sam imala neki virus koji mi je napao glasnice, nekad alergijska reakcija. Ali danas, juče, se dogodilo to da sam se ja probudila i nisam mogla da pričam. Jako mi je bilo teško da pričam. Naravno, svi oni koji me možda ne znaju i ne poznaju, ja sam facilitator Access Consciousness za bars obuke, za energetski facelifting, za body procese i jako puno radim sa energijama. Nekih 7-8 godina sam u 8 godina u toj priči, pre toga sam se dosta tražila dok nisam naučila i zapravo otkrila šta je za mene. To je bio Bars tada koji je otvorio moje energetske kapacitete i sposobnosti i sam Access Consciousness. I hoću da pričam apropo ove energije koja se u stvari kreirala. Kada mi počinjemo da radimo na nečemu, to već ili se odlučimo da ćemo raditi na nečemu, to počinje da radi na nama. I ako i nismo svesni, ili tako, jer energija radi, ona ne zna za prepreke i nikada ne može da nestane. I tako, tokom pripreme moje radionice, Ženski kod, koja je večeras počela, ja sam ostala bez glasa. Shvatila sam to na jedan jako simboličan način, da ću progovoriti za sve one žene koje su vekovima ćutale. I da ću pričati u ime svih onih koje su izabrale da ćute ili su same sebe ućutkivale, jel tako, kada je trebalo da kažu svoje mišljenje, kada je trebalo da se izbore za sebe, kada je trebalo da kažu ne ili da kažu da, a nisu smele. Do te mere je mene moj glas izdao da sam radeći na ovoj radionici uglavnom ćutala, pisala te svoje ideje i prosto program i tekst i sve. I pitala sam se kako ću govoriti i kako ću u stvari izaći pred sve svoje polaznice koje su se prijavile i u taj program koji traje 7 nedelja. I onda sam sebi na kraju rekla, ok, čak i ako ne budem mogla da pričam, otvorit ću radionicu, pozdravit ću ih onako kako mogu, koliko mi dozvoljava moj glas, i
to je to. Pomerit ću za neko drugo veče. I to je bilo sve negde do popodne, do sat vremena pre nego što je počela naša radionica Ženski kod. Da sam ja planirala i poslala im naravno grupnu poruku da ćemo imati skraćenu radionicu zbog toga što je mene glas izdao baš sada kada treba da pričam o tome kako da čistimo svoje ženske predačke linije, kako da čistimo tu energiju koja nas zaustavlja i zadržava u nekom stanju statusa quo gde se mi u stvari uopšte i ne prepoznajemo da smo mi ta osoba koja smo želeli da budemo, koje smo sanjali i koju u stvari smo možda i zaboravili ko je ta žena. I onda sam odlučila, ok, uključit ću se i reći ću šta imam pa kako bude. I kada sam se uključila u radionicu, počela sam da pričam i moj glas je potpuno profunkcionisao. Mislim da energetski i znam šta se desilo naravno i da je trebalo progovoriti o tome, a takođe i da sam progovorila u ime mnogih žena koje su ovde i sada večeras, koje možda ovo gledaju, ali još uvek ne mogu da progovore, ne mogu da kažu, nemaju snage da se uključe u ovakvu vrstu radionice, možda imaju strah. I želela sam da vas zapravo ohrabrim i da vam kažem da je zaista strah konstrukt našeg uma i da je uvek u suprotnosti sa onim što je ljubav i gde god da ima straha, tu nema ljubavi. A mi vrlo često imamo i strah od prošlosti, prošlih dešavanja i vrlo često se zablokiramo i zaglavimo u nekom trenutku svoje prošlosti i mislimo da ako ga dobro potisnemo da ćemo uspeti da prevaziđemo te situacije. E vidite, možda sam i ja imala strah od ove velike teme, od ove radionice, koju sam prevazišla tako što sam rekla ok, večeras ću pričati pa šta god da bude, koliko mogu, toliko. Neću ukinuti i zakinuti svoje polaznice. I onda sam ispričala jednu priču koja je izašla iz mog srca, iz centra mog srca. Jer sve što sam pripremala za tu radionicu nije bilo toliko jako kao ta priča. Uopšte to što smo pričali večeras. Ono što također želim da vam kažem, što sam otkrila i što me i zapravo pokrenula da večeras držim ovaj nenajavljeni live, jeste da sve mi žene imamo osjećaj tog neizgovorenog, tog neizrečenog, tog potisnutog. Kao što je rekla jedna od nas večeras, rekla bih za 1000 žena odjednom sve što imam da kažem, ali dalje ćutim. I tako se pokrenula jedna velika lavina i sigurna sam na nivou kolektivne svesti da i vi osjećate neku promenu u vazduhu. Ako ne sada, posle ovog lajva ćete sigurno osjetiti. I zašto je važno da tu energetsku nit sa našim precima, ženskim precima, iscelimo i održimo, zato što kreirajući svoj život, svoju budućnost, mi se uvek vezujemo za svoje korene. Jer ako posmatramo sebe kao jedno stablo, postoji nešto što nas drži vezane za planetu Zemlju, a to su naši koreni, to su naši preci, konkretno u ovom slučaju, ono čime se bavimo i čime ću se definitivno u budućnosti većinskim delom baviti, to je isceljivanje tih linija, ženskih vremenskih linija i ženskih linija gde zaista smo puno vezane za naše bake, prabake, majke, pramajke i sve do prve žene koja je nastala, je li tako, od Adamovog rebra. I zaista smo sve mi jedna žena i znam da sve ovo što radim je zapravo za sve nas
nije važno da li ste uključene u radionicu ili niste, da li ćete se uključiti ili ne. Ovaj talas će doći i proširit će se viralno i dotaći će svaku od vas koja ima hrabrosti da se upusti u isceljivanje svojih odnosa sa svojim ženama. Bilo da ih poznaje ili ne poznaje, bilo da su one žive ili da nisu žive. I taj osjećaj da smo mi centar svega, da smo mi centar Matrix, da smo mi ta osoba koja ima toliku moć i potencijal da isceli sve, zaista daje jedno veliko olakšanje i jednu spoznaju da ništa nije nemoguće. Poštujući i isceljujući tu prošlost, ja je stavljam iza jer je u mojoj vremenskoj liniji ona iza, mi zapravo lečimo i sadašnjost i krčimo put za budućnost, za sve one žene koje će nekada doći na ovu planetu Zemlju i hodati ovom planetom. Nije važno da li ih mi poznajemo sada ili ne, da li smo majke ili nismo, sve smo mi kćerke i svaka naša majka je kćerka i svaka njena majka je kćerka. I važno je da shvatimo da samo uz podršku i uz isceljenje ovakvih linija, nasleđa, možemo mnogo toga da uradimo za naš rod, za naš ženski rod. I večera se zaista podigla jedna fantastična energija i htjela sam to da podelim sa vama. Mnoge žene su je osetile i ranije, pre nego što su se uključile. Mnoge već godinama čekaju da se pokrene ovakva priča. I jedna od njih me je pitala večeras da li je istina da je ovo zapravo ključ svega. Jeste. To je ključ svega jer kada poravnamo sve, kada poravnamo prošlost sa sadašnjošću i budućnošću i kada shvatimo da smo mi centralna tačka svega, početak i kraj, i da držimo sve konce u svojim rukama, zaista mnogo je moćno, mnogo je vredno i vredi baviti se time na način da prihvatimo, prigrlimo, zavolimo našu prošlost, naše pretke, ženske pretke. Naravno, bez muških predaka ne bismo postojali i to će svakako biti jedan segment rada u ovoj radionici Ženski kod. Ali ono što je ključ jeste da mi kao žene, kao kćerke, unuke, majke, sestre, treba da iscelimo svoj rod i svoju lozu. Eto, htela sam da podelim to sa vama i kolika se fenomenalna energija pokrenula oko toga i ne samo tu, već i u pričama sa drugim ženama i kada radim jedan na jedan sa mojim klijentkinjama, kakve u stvari transformacije žene doživljavaju kada prigrle i kada razjasne i osvetle tu prošlost koja je nekada bila možda mračna i koje smo se možda nekada plašili. Tako da, eto, to su onako neki mali uvidi, a ono što je ključno i što bih ja na neki način volela da naglasim za, ne samo sada za ovu radionicu ili bilo šta, to je da smo sve mi jedna žena. Da smo sve mi zajedno jedna žena i da potičemo od jedne, od prve jedne žene i da zaista imamo moć u svojim rukama da promenimo sve ono što je potrebno da odamo počast svojim precima i da tu nit koja nas povezuje generacijski iscelimo, osvetlimo i da je ojačamo, da zapravo budemo ovde i sada u svom punom potencijalu na način da smo potpuno konektovane sa sobom i sa svojim ženskim principom. Eto, uspela sam uprkos svemu ovome što je bilo, ovim izazovima koji su bili sa mojim glasom, da večeras održim radionicu Ženski kod. Evo sad je skoro 9:30, počela sam u 7:00.
posle ženskog koda išla bars razmena, tradicionalna online bars razmena sa mojom grupom koja je završila bars i evo sada live, što će reći da zaista ne postoje granice ukoliko se odvažimo i prihvatimo ono što nam dolazi bez otpora, primimo u sebe zapravo tu energiju koja hoće da se iskaže kroz nas. Pozivam vas da još uvek zaista možete se uključiti u radionicu Ženski kod, samo jedna, evo večera snimljena, snimak postoji. Možda će vam biti zabavno, možda ćete se uplašiti, možda ne znate kako će to da izgleda, ali svakako nemojte propustiti da iscelite svoje ženske linije i da budete zaista ona žena koja sija. Ako nekog zanima više detalja, ako neko želi zaista još uvek da se uključi, možete se javiti meni porukom u inbox, u DM, kako god. I onda ćemo zajedno proći određene detalje koji vas mogu ubaciti u ovu grupu isceljivanja ženskih predačkih linija, vremenskih linija žena koje zaista smo sve mi. A kao što sam vam rekla na početku, sve smo mi jedna žena. E pa ta jedna žena večeras i svaki dan treba da hoda ovom planetom Zemljom i da sija i da obasjava sve oko sebe. Puno vas pozdravljam. Uskoro krećemo sa, samo malo da mi se još glas osposobi i da prođe ovo sa jednim zanimljivim takođe programom. Ukoliko imate pitanja ili želite nešto da podelite ovde i sada, sačekat ću još neki minut, možete slobodno da mi pišete ili da komentarišete. Vidim da ovde nemamo sad za sada nekih pitanja. Evo Dragana, evo doktorka Malešević, dobroveče, Biljana, Vrata srca, moja Branka, dobro veče svima. Dobrodošli. Mi smo već pri kraju, tako da priča je bila zapravo kako energija radi i kako se podignu mnogi otpori kada treba nešto veliko da izađe. I zaista mogu biti i implantati ometanja i strahovi i razni programi koji se podignu. Ali kada znaš svoj put, onda ništa ne može da te spreči da ideš njime. Eto, puno vas pozdravljam. Kažem, ukoliko želite, možete se priključiti i dalje radionici Ženski kod, snimak postoji. Možete ga dobiti na svoj mail kada se uključite. A za sve ostalo i za dalje druženje ovde uskoro će biti puno novih informacija i nekih zanimljivih zajedničkih priča. Želim vam divnu noć, mirnu noć za one koji sutra budu gledali, divan dan i zaista dopustite sebi da sijete, jer samo žene koje sijaju mogu da iscele ovaj svet. Puno ljubavi ja vama šaljem i puno tih srca neka vam se vrati sa lakoćom i radošću i slavljem. U subotu se vidimo na bars obuci, utorak se vidimo na sredu na facelifting na obuci, a 19. ponovo bars obuka. Toliko je dešavanja ovog meseca da ne mogu da upamtim sve. Igor je tu za te stvari mnogo precizniji, on to sve vama napiše u opisu i naravno uči mene kako da bude malo više business oriented i ovom prilikom se stvarno zahvaljujem i pozdravljam. Ljubim vas, dragi ljudi, budite uključeni u ovaj veliki talas promjene isceljivanja ženskih pretkinja i našeg ženskog roda i te divne tanke linije koja prolazi kroz svaku od nas. Nikoga ne može da zaobiđe. Lako noć i prijatan dan za one koji preko dana gledaju.